Zabavite se uz kviz koji je drugačiji. Ajde, ajde, Maco! Stani! Ne! Čorava koka u bodezama. Ja volim Srbiju. Kviz koji će vas nasmejati i oraspoložiti. Ja volim Srbiju. Automoto Sport, eko automobili i nove tehnologije na jednom mestu. Eko i Sport Automoto magazin na drugom programu RTS-a. Poštovani gledaoci, dobroveče, dobrodošli u polufinale 153. ciklusa TV Slagalice. Večeras ćete gledati drugi susret i poslednju emisiju u polufinalu. Sutra već počinje veliko finale ovog ciklusa.